Izgleda da imamo dve vrste zabrinjavajuće umora sa strane Evropske unije i u vezi sa procesom proširenja i u mnogim zemljama, društvima Zapadnog Balkana sa reformama i nema poverenja u evropsku perspektivu kao što je možda postojalo pre 10 ili 15 godina. Mislim da to nije ni u interesu Evropske unije, ni u interesu ljudi i vođa na Zapadnom Balkanu. Sa, recimo tome, svežom strategijom koja ističe geopolitičku dimenziju procesa proširenja, želimo da Brisel upozorimo da zapravo samo pod tim uslovom da dođe do relativno brzog ulaska zapravo svih zemalja u toj oblasti u Evropsku uniju, da samo na taj način može da zadrži mir, bezbednost, stabilnost. Naravno, možda neki od problema će zaista ostati, nije bio rešen pre ulaska, ali bit će lakše, jednostavnije da se reši nakon ulaska tih zemalja u Evropsku uniju, u Evropskoj uniji. To je to upozorenje koje je ipak prilično bitno ako ga želi Brisel da ga razume. Dakle, taj geopolitički pristup, pogledajte na kraju krajeva, ako pogledate kartu Evrope, vidite da je Zapadni Balkan okružen zemljama Evropske unije. Ako pogledate apsorpcijsku sposobnost, to je ipak dobrih 10 i nešto miliona ljudi. To nije tako veliki izazov ili problem za Evropsku uniju kao što bi bilo sa Turskom, koja pregovara već 50 i više godina. Izgleda da bi neka pitanja koja su osetljiva bilateralna pitanja među državama u regionu bila lakše rešena ili bi postala možda nebitna zajedničkim ulaskom svih zemalja u što kraćem vremenu. Sve je to nada koju imamo kad o tome budemo izveštavali u tom okviru, ako se za to odluči slovenačka vlada kao predsedavajući u Savetu Evropske unije.